Dobar dan svima. Hajde da odigramo jednu partiju na 10 minuta. Imam bele figure i nešto bolji rating od protivnika. Igramo špansku partiju. I izgleda ćemo igrati ovu neku glavnu varijantu. Rokiram. B5, ništa, vraćam se. Sad, pitanje je da li imam ovdje ovo. Mislim da imam. Jer ako uzme ovdje, imam D4. Sad uzme, imam D4, tako da možda može da igra lovac 1F2. Pre toga. Ali opet mislim da je tu za mene skroz okej ova pozicija. Vraćam sad figuru. Sad je pitanje šta će da igra. Poenta u tome da je malo crni zakasnio i sa razvojem, u smislu da nije rokirao. Tako da uzmem ovog na C5. Sad je ovdje pitanje šta ovdje igrati. Možda mogu i odmah F4 ovdje. Hajde probam. Pazite, ovo je dobar tempo, jer malo vremena smo potrošili za 10 poteza. Manje od minuta. Sad mi se čini da imam F5 pa F6. To mi ne deluje da može biti loše. Tako ću odmah povući. E sad, da li igram ovdje odmah F6? Možda i mogu. Uzmem to. Sad će verovatno skloniti topa. Neće, uzet će tako. Dobro. Sad me zanima šta je s ovim potezom. Centralizujem damu. Da li je to loše? Ne znam. Moram sad i ovo moje krilo je malo ovdje nerazvijeno. Tako da hajde igram skakač C3. Tu. Interesantno. Sad imam više mogućnosti. Jedno je lova C3. Pa ako uzme, uzmem. I sad recimo ako se tu vrati nazad. Da, ne delo mi to loše. Igram ovo. Samo tu mi se ne sviđa ovaj skakač G4. Malo mi se to ne sviđa. Ali dobro, na skakač G4 čak i na taj potez nije toliko strašan, mogu samo da dovučem topa. Aj, tako ću.
Pojenta da nije toliko strašno zato što već crnopoljac od crnoga ne postoji, pa neću propasti ako dam mog crnopoljca. Da, to je ono što sam gledao. Tako da ništa, igram top AD1. Ako uzme, uzmem damu, nema tu šta puno da se misli. I sad meni se čini da ovo nije loše da uzmem, jer prosto sad ovo su sad tri pešačka ostrava. Tako da crni ima 4, ja imam samo 3 pešačka ostrava. Sad samo 3 zvuči. Možda ne sjajno, ali sad imam skakač D5. Na to uzimanje naravno uzmem lovcem. I sad sa C3. B4 je malo, B4 mogu proći C4, tako da nije strašno. Ha, ovako nešto, sad tu imam i ovaj šah. Ću da uradim odmah. Sad tu je pitanje ovo uzimanje, da li je okej? Ja ne vidim. Zašto ne bi bilo? Prosto ovo ne sme sad da uzme zbog ovog. Ja nisam ovo hteo namerno da uzimam zato što hoću da gađam ovog pešaka na kraju. Ako uzme ovo, uzimam topom. A verovatno će sad ovo uzeti i na uzimanje topom skloniti negde skakača, verovatno na ne znam gde. Sad ću igrati. Mislim da nema ništa bolje od izmene dama, da to uzmem. I tu sad, ono što mi je prvo palo na pamet, lovac tu. I sad na ovaj potez ovde. Tu možda može i top tu sa pretnjom F6, a možda mogu i tu mi se baš ne sviđa. Ne znam šta je sa top G4 odmah. Tu može kralj F6, tako da hajde prvo ovo. Mogao sam možda i lovac B7, to je možda bilo jače. Nisam dovoljno mislio. Ovo mi ne deluje loše. Ako hoće to da uzme, uzet ću lovcem, uzme topom, uzmem onog pešaka na D6. Okej, nešto moram dati. Problem je taj što ako ja recimo uzmem ovog, top tu. Tako da neću odmah tog uzimati. Imam već dva pešaka više. Sad jedino pitanje šta ovde igrati. Možda h3, ajde. Ako tu se sad spusti, spustim se nazad topom.
da, to moram. Prosto, dobre su šanse da ću ja i ovo ubrljati to. Ali možda mogu sad top tu, top tu. Pa onda mogu da izađem na H2. To je cela ideja, ali da li to radi, sad ćemo videti. Znači, H3 sam igrao da bih mogao da izađem tu, da ne dobijem mat ovde kad ovog topa podignem. Pa dobro. Sad ću, kad je sklonio, igrati ovde. Znači, hoću ovog da uzmem. Dobro. Zanimljivo mi je šta ako top tu, da li će dozvoliti to? Neće. Hajmo tu. I sad recimo tu. Okej. Izmenjamo i to. I recimo topa tu u igru. Sad ću tu, pa možda tu. Da, mislim da ovo nije dobar potez za ovo A4. Zato što kad dođem topom na B4, mogu da gurnem i C4. Iskreno se nadam da ova osoba igra gore završnice nego ja. Za sada mislim da postoji potencijal za tako nešto. Dobro. Dobro, ovaj će da padne sad. Diskonektovan je, znači verovatno je rešio da preda. Tako da ćemo sad samo sačekati da istekne 20 nešto sekundi. Samo je napustio partiju jednostavno. Tako da uskoro će kraj. To je to. Znači, ovo sam dobio. Hajde da vidimo game review samo. Da, ovo je delo je okej, da vidimo samo šta je moglo bolje. Da, ovo je briljantan potez, mislim, viđao sam ovakve sisteme, tako da nije bog zna šta tu briljantno. F5, tu F6, okej. I dama D4, sasvim solidno. Da. Da, ovo sam prilično lepo igrao, sad da vidimo ovu završnicu. Da je ovo dobra procena. Boga mi, ozbiljnu topovsku sam ovde odigrao, doduše malo ovde nepreciznosti, ali
Da, ovdje je sad zaista potpuno gotovo. Ništa, toliko za ovaj video snimak.